Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo sistem linearnih jednačina Kramerovim metodom. Ovaj sistem možemo kraće da napišemo kao a puta x da je jednako b, pri čemu će a biti ova matrica sistema, dakle smestit ćemo sve ove koeficijente sistema 2, 4, 3, 3, 5, 2, 4, 6, 3 i to ćemo da množimo sa kolonom x-ova, dakle x1, x2, x3 i dobijemo kolonu ovih slobodnih članova sa desne strane 16, 12, 12. Kako rešavamo ovaj sistem Kramerovom metodom? Za početak potrebno je da nađemo determinantu celog sistema. Kako tražimo determinantu celog sistema? Pa prepišemo ovu matricu, ubacimo i rešavamo kao determinantu 2, 4, 3, 3, 5, 2, 4, 6, 3 i onda prepišemo ove prve dve kolone ili radimo determinantu matrice na neki drugi način kako god vam odgovara. Sad množimo ovako 2 puta 5 puta 3 plus pa množimo 4 puta 2 puta 4 plus pa množimo 3 puta 3 puta 6 pa oduzimamo ovako u suprotnom smeru, znači 3 puta 5 puta 4. Ja sam ovde namerno izabrao primer sa svim pozitivnim brojevima kako bismo što lakše ovo radili bez zbunjivanja, dakle minus 2 puta 2 puta 6 i minus 4 puta 3 puta 3. I sad samo to izračunamo. Ovde ovo 2 puta 5 puta 3 to je 30 plus 4 puta 2 8 puta 4 32 plus 3 puta 3 9 puta 6 54 minus 3 puta 5 15 puta 4 60 minus 4 puta 6 24 minus 36. I sad izračunamo koliko je to. Ovde imamo 30 plus 32, to je 62 plus 54, to će biti 116 minus, a ovde imamo minus 24 minus 36, to je minus 60 i ovo minus 60, to je minus 120. Dakle, dobit ćemo da je determinanta ovog sistema jednaka 116 minus 120, to je minus 4. Potrebno je da zapamtimo ovaj rezultat, kasnije ćemo da ga koristimo. E sad, ajmo da nađemo determinantu po x. Kako tražimo tu determinantu? Pa opet prepisujemo matricu sistema, ali umesto ove prve kolone x-ova stavljamo ove slobodne članove. Dakle, umesto pišemo ovde 2, 3, 4 u našu determinantu, pisat ćemo 16, 12, 12. Dakle, imat ćemo 16, 12, 12, 4, 5, 6, 3, 2, 3 i rešavamo tu determinantu. I sad ja znam da rešim ovu determinantu na neki lakši način. Ovde ćemo dobiti dosta neke komplikovane brojeve, ali radit ću ovo skroz ovako jednostavno, tako da vas ne bih zbunio. Dakle, ići ćemo peški, znači ovde ćemo imati 16 puta 5 puta 3 plus množimo 4, 2 i 12, 4 puta 2 puta 12, pa plus 3 puta 12 puta 6, pa oduzimamo ovako u suprotnom smeru 3 puta 5 puta 12, minus 16 puta 2 puta 6 i minus 4 puta 12 puta 3. To je sada dalje jednako, 16 puta 5 je 80 puta 3 je 240, 4 puta 2 je 8 puta 12, to je 96, 3 puta 12 je 36, 36 puta 6 to je 216, minus 3 puta 5, 15 puta 12 to je 180, minus 16 puta 2 to je 32, 32 puta 6 je 192, 14 puta 12 je 48, 48 puta 3 je 144. Sad je potrebno to da izračunamo, dakle imat ćemo ovde, ajmo potpisat ću sa strane, 240 plus 96 plus 216, 6 i 6, 12, 2, pišem 1, pamtim, 4, 1, 5 i 9, 1, 10, znači ukupno je 15, 5 pišem 1, pamtim,
2 i 2, 4, 1, 5, znači imat ćemo 552 minus, a ovdje imamo negativne 180, 192 i 144, to je 6, 9 i 8, 17 i 4, 21, 1 pišemo, 2 pamtimo, 2 i 3, 5, znači bit će minus 516 i to je dalje jednako 36. To je determinanta sistema po x, potrebno je da zapamtimo i ovaj rezultat. Ajmo sada da nađemo determinantu sistema po y. Kako to dobijamo? To dobijamo tako što prepisujemo ovu matricu sistema, s tim što umjesto kolone y ćemo pisati ovu kolonu slobodnih članova. Dakle, sve ovo prepisujemo 2, 3, 4 i umjesto ove y te kolone ubacujemo slobodne članove. Dakle, 16, 12, 12 i ovo sve ostalo prepisujemo. Znači, bude 3, 2, 3. Prepisujemo sada ove prve dve kolone i rešavamo lagano našu determinantu. Dakle, to je sada dalje jednako 2 puta 12 puta 3 plus 16 puta 2 puta 4 plus 3 puta 3 puta 12 minus 3 puta 12 puta 4 minus 2 puta 2 puta 12 minus 16 puta 3 puta 3, to je dalje jednako 2 puta 12, 24, 24 puta 3, to je 72, plus 16 puta 2, 32 puta 4, to će biti 128, plus 9 puta 12, to je 108, minus 3 puta 12 je 36, puta 4, to je 144, 2 puta 2, 4 puta 12, 48, minus 16 puta 9, 144. To je dalje jednako. Ajmo sad ove prve da potpišemo, dakle imat ćemo 72, 128, 108, 8 i 2, 16 i 2, 18, 8 pišem, 1 pamtim, 7, 1, 8 i 2, 10, 0 pišem, 1 pamtim i ovdje 1 plus 1 plus 1, to je 3, dakle to će dalje biti jednako 308 minus, a ovdje imamo minus 144, minus 144, to je 288 i dodat ćemo 48, 8 i 8, 16, 6, pišem 1, pamtim, 1 i 8, 9 i 4, 13, i pišem 1, pamtim, dakle to će biti 308 minus 336, to će biti minus 28, dakle dobili smo da je delta y jednako minus 28, potrebno je da ovo zapamtimo i na kraju nam ostaje delta z, to dobijemo tako što prepišemo sve ove vrednosti matrice A, 2, 3, 4, 4, 5, 6, a kad dođemo do ove z kolone, umjesto da prepisujemo z kolonu, prepisujemo kolonu slobodnih članova, znači to će biti 16, 12, 12 i rešimo ovu determinantu, prepišemo prve dve kolone, 2, 3, 4, 4, 5, 6 i krenemo standardno da množimo. 2 puta 5 je 10, puta 12 to je 120, onda imamo 4 puta 12 to je 48, puta 4 to je 192, plus ovdje imamo 16 puta 18, to je 288, pa onda imamo minus 2 puta 12, to je 24, 24 puta 6 je 144, pa imamo ovdje 16 puta 5, to je 80, i puta 4, to je 320, i imamo 4 puta 3, 12, i puta 12, to je 144. Znači, ovdje imamo 288 minus 144 minus 144, to može da se poništi, ostaje nam ovdje 120 i 192, to će biti 312, znači ovdje će ovo biti jednako 312 minus 320, a to je minus 8. Dobili smo da je delta z jednako minus 8. I na kraju nam je ostalo da dobijemo koliko x, koliko y, koliko z. X dobijamo po formuli delta x kroz delta, y dobijemo po formuli delta y kroz delta i z dobijemo po formuli delta z kroz delta. Dakle, x će biti jednako, delta x smo dobili da je 36, delta je minus 4,
y smo dobili delta y je minus 28 kroz delta, to je minus 4, i z smo dobili da je minus 8 kroz minus 4. X će biti jednako 36 podeljeno sa minus 4, to je minus 9, y će biti jednako 28 podeljeno sa 4, to je 7, ovi minus i minus daju plus, i z dobijamo da je minus 8 podeljeno sa minus 4, to je 2. Dakle, dobili smo da je rešenje ovog sistema linearnih jednačina uređen par minus 9, 7, 2. Mi ovde možemo i da uradimo neku proveru, proverimo, ubacimo u neku od jednačina, ajmo recimo u prvu, znači umesto x ubacujemo minus 9, umesto y ubacujemo 7 i umesto z ubacujemo 2 i treba se dobije da je to jednako 16. 2 puta minus 9 je minus 18, 7 puta 4 je 28, 3 puta 2 je 6, to treba bude jednako 16. 28 minus 18 to je 10 i stvarno dobijemo da je 16 jednako 16. Sad možemo da proverimo i druge jednačine, ali mislim da je to da smo dobili rešenje primenom Kramerovog pravila. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.